Dobrodošli na još jedan video. Pripremam vam neke lepe videe, beauty videe, ali nešto sam danas u kolima kad sam se vraćala s posla s mojom drugaricom, prisetila se nekih mojih blamova i onda sam se setila, rekao, ajde, mogla bi to s vama da podelim, da se malo nasmejete sad za ovaj vikend kišni, ko sedite kući i tako, malo da vas razonodim. Prvo čega sam se setila sam se kad je moja ćerka imala matursko i išli smo kolima do sajma, da idemo da joj kupimo garderobu za to veče. I pošto ja najčešće idem s mojim suprugom na sajam, do bazara, ja krenem mojim kolima, prvi put sama da uđem na sajam kolima i pogubim se, mesto da uđem sa one strane prema bazaru, ja uđem sa ove strane hala gde su šine, i tu napred na vozačevom mestu bila moja drugarica, pozadi mi je bila ćerka, a ja sa mojim jugom, ne otvara se nijedan prozor, upekla zvezda Danica, ne mogu da otvorim, ja mokra, ovako lijezno, ne mogu da otvorim prozor, nijedan u kolima, mislim, znate sami ko vozi juga. I ja u jednom trenutku vidim nekog mladića, a mladić mnogo sladak, ovako izlazi nešto nosi, ja njemu kažem, joj, ja sam se, reko, izgubila, i sad ovako brišem onaj znoj, a drugarica otvorila vrata, i ja njemu ni 5 ni 6, kažem, jao, ja sam se pogubila, ja mesto da skrenem tamo gde treba, ja sam došla s ove strane, ja uvek idem s mužem kolima, sad sam s juga, jao, Bože, kad smo mi počeli da se smemo, sad sam s juga. Znači, mi smo se smeli, on je ispustio one stvari dole, popadale mu. Ovi su me zajebavali posle mesec dana kako sam s juga i tako. Uglavnom, to je baš bio veliki blam, ja sam pocrvenela, još pogotovo što je dečko baš bio simpatičan i kaže moja drugarica, sad ja treba od njega da muvam, tu me blamiraš, znači umirali smo, umirali. Drugi blam, žešći nego ovaj, napišem ti ja knjigu, već znate ko me prati i tu sad ima izdavaštvo, ne znam, pa ideš vamo, pa lektor, pa korektor, pa drž nede, pa potpisuješ ugovore, pa čuda, na kraju u biblioteci moraš da tražiš taj neki kod, da ti odobre, pa da ti odobre uopšte štivo, pa tako da boraviš tamo, ideš svaki treći dan, drugi dan. Ja tako sve namontirana, odem tamo, pravim se važna, sad kao napisaš, pogotovo tamo ona što je radi, njoj se baš to mnogo svidelo i tako. I u jednom trenutku pošalju me gore na sprat, tamo moram da potpišem ugovor, da lupim pečat, tamo sve tišina, znate kako u biblioteci svi na note, svi onako. I sad ja kao dobar dan, poslala me ova gospođa od dole, on kaže izvolite, sedite, ja kažem da, on kaže sad ću odmah da dođem i ja kako sam ovako da priđem da sednem, ja sednem i prospem se koliko sam teška. Ode ona, a ona na točkiće, ona stolica, što bi rekao Radovan III. Ja se prospem, dignem noge, ja u haljini, ono čarape se vide. Ja mislim da su mi se i gaće videle. To ljudi, svi svako su se pogledali gore, a ja onako odozgo se svako s nogama. Onaj čovek teo da bude kulturan pa kaže jeste dobra, ali ja vidim po njemu da on hoće da crkne. Jao, Bože, sam jedva ustala, sve me onako boli. Sela, tad sam bila u biblioteci, više nisam bila uopšte. Čak i sad kad bi napisala ponovo roman, ja ne idem u biblioteku nikad više, koliko mi je blam pojao. I još jedan blam, pošto ja nemam žučnu kesu, izvadila sam je predno možda 10-12 godina, i ja imam problem kada nešto jedem pa malo, kad je masni ili tako jogurt, ja dobijam automatski proliv. I sad, to je meni iz početka bilo jako teško da se naviknem, nisam što znala šta me snašlo, sad ja već znam kad smem da jedem, naprijed ne smem da jedem kad krenem negde, da me ne bi nešto sustiglo, nego tako vodim računa, ali tad iz početka nikako nisam znala, ja sam mislila prestaće, međutim to ne prestaje, i tako imala sam tako razne neke kombinacije, naprijed stignem u autobus, hoću da crknem i tako, i uglavnom mene stigne jedan put u autobus, počela se preznati, to je sama voda. Jao, mene počeo obliva znoja. Ja svako u trenutku, Bože, daj mi snage samo da izdržim, susreću se u autobusu. Na kraju ja vidim da đavo odneo šalu, ja ne mogu da se suzdržim, ja izletim iz autobusa. Ovako se okrećem oko sebe, gledam prvo žbunja, da li ima žbunja, da li nema, da li će neko da me vidi. I ja u trenutku vidim neku kafančugu,
Jao, ja se zaletim u kafanđugu kad ovako jedna žena na vratima zaključila, kaže, ne radimo više. Ja njoj kažem, kako bre ne radite više, ja moram da uđem unutra. Ona kaže, gospođo, vi mene čujete, ja ne radim više. Ja ovako njoj bljas po ruci, uzem onaj ključ, od ključa vrata, uđem unutra, uradim šta sam trebala da uradim, izađem napolje, ja kažem, hvala lepo. A ona žena u šoku. A uvati me kad sam izlazila, kaže, ova neka lujka. Htela već da zove policiju. Međutim, ja sam već izašla, ja kažem, sad je sve u redu. Ja sam se ovako zagladila i nikad više tu nisam smela ni da siđem autobusom i da prođem pored te kafane. I jedan put moj muž kaže, imaju neke ćevape, dobro, ja kažem, kakve bre, zaobiđi bre tu kafanu, ne stroši da me vidi. I tako, eto, to su neki moji najzanimljiviji blamovi. I tako, eto, pričajte vi i vama šta se desilo tako nešto neobično. Slobodno dole napišite, nema veze, nek bude ko roman, čitaćemo, da se malo nasmejemo. Ljubim vas. Ne vatate kamera da se prošetaš, ali ti vata glas. Ako nisi znao, ova kamera ima i mikrofon i vata glas. Dobro, mikrofon manje više, ali... Ajde, ćao. Ljudi, za par dana zanimljiv jedan video. Pratite me.